Evo me vani, pozdrav, želim svima od Bilibora. Evo tu sam ispred pošte, čekam da mi mali iziđe, pošto je poslao neki paket za Kaliforniju i sad ga čekam da dođe. Ali se ovo odužilo čekanje, pa kažem, ajde da malo snimim. Ne vidite kako je ovdje kod mene u Rochesteru. Eto, neću pričati. Vi gledajte, ja ću mučati. Eto, to bi bilo to. Ćao!